Na sobarica, zabole me kura. Kako smo sad jedna velika srećna porodica? Stvari mi sekli sa Skyper, sašta ne znam, da vidiš. Aha, i to ti kažem da mi daš da kažem, vidi. Vidi, sekli mi i uzeli mi pantalone, bluzice, skupili i odneli. Gde su odneli, šta su radili s to, ne znam. Bože, sad čujem. Ajde, neću vam. Ljudi, hoćete da čujem ovo, pa čitamo. Prvo nek priča, da. Može? Može? Kaže ovako, dragi zadrugari, bit ću... Dragi zadrugari, bit ću kratak kao i uvek. Krnjača, Borča, ča, ča, ča. Leva obala Dunava mora da dominira ove nedelje. Nemanja, budi pravedan kao i uvek. Tu dolazi, ovaj? Zaboravim ko se mazio. E. E, da ga se srećamo. Hvala, Velin. Pozdrav, Zužice. E, konečno i naš čovjek da dođe na vlas. E, ajde, nek ti je sretno. Sretno. Eto, imam raspoloženje malo. Da ćeš mi poslije reći. Ti imaš papir. Samo da vidite da nisam podmitio ovaj vođu. Da vidite. Šta piše? Nemoj da diraš. Uzmi to odlom. E pa, dragi zadrugari, dobro jutro svim gledalcima. Ništa, ovaj, hvala Joco. Nadam se da si srećan što si zašto upošli želeo. Hvala ti za ovo. Biću pravedan, naravno, kao i do sada. Iskašli se, bit će ti lakše. Očekujte od mene iskreno paklenu nedelju, pogotovo vi što niste dobri sa mnom. Očekujte neočekivano, jer... Samo da očekujemo sa najmanjeg budžeta. A možda ni najmanji. Da, ovo su odlično. Tako da... Jesi se otreznio da budeš vođa? Ne znam, pitaj čerku da li se otreznila. Pa ja tebe pitam da li se otreznio. Ti se svađaš sa čerkom kao prvo. Ja sam popio dve čaše vina, kako ti kaš, i dva piva. I posle svake žurke napadaš Miljanu, tako je. Ne napadam ja nju, ona sve napada, ide od kreveta do kreveta, traži bika. Opet je ona tebe. Traži bika. Opet je ona tebe napadala, tako. Traži bika. Gospodine Mića, možete na baze, naravno. Nije čudo ni zašto ga žena ostavila. Pa neće ga ni jedna. Evo sada vidim zbog čega ga žena ostavila. Ni u Zagruzi, ni napolju. Hvala, možete se obući. Ništa, šta da vam kažem, ljudi, je li ima neko nešto kaže, ali pre toga, neću da vas raspustim odmah. Želim da vas pitam. Zaboravio se sinoć. A, ajde tišina malo! Nemanja. Nemanja, zaboravim da se zahvalim ljudi, možda da se li glupo je, ako mogu. Izvoli, zahvali se. Ja sam zaboravio sinoć da se zahvalim svim ljudima koji su me podržali i glasali. Hvala vam. Pa dobro, da li, hvala ljudima, nisam sinoć. Hvala vam svima i to je tu na podršci. Miki do pobede! Evo ako. Ako izdrži do kraja. Hvala, mili. Još jednom bih poželeo Novajlijama dobrodošlicu. Hvala. Vidjet ćemo šta, kako će biti. Šta god nam treba, meni se obratite slobodno. Tako da nemoj da brinete šta god, kako god, meni se obratite. I da dobiješ najmanji, imat ćeš najveći. Tako da nemoj da brineš.